čestitam. Hvala, hvala. Zaslužena je pobeda. Ja moram čestitam i na fair, korektnoj igri, u međusobnom poštovanju. Publika u velikom broju došla. Možda je 5-1 previsok rezultat, ali igrali ste snažnije i rekao bih čvršće odnosno na njih. Oni su hteli da odigravaju, ali nisu uspjeli u tome jer ipak ste iskusni ekipa. Da, trenutno možda smo i bolja ekipa. Momci dobro rade, mislim, i njihova pozicija na tabeli je čak i nas iznenadila, ali oni očigledno dobro rade, igraju jako, igraju na sve utakmice su odigrali dobro, ja sve pratim, tako da smo očekivali jaku utakmicu, tešku utakmicu, ali trenutno smo, ja mislim, bolja ekipa, imamo trenutno bolje pojedince uklopljeni, jedan se nam fali još dva dobra igrača, Pele i Johnny, tako da, ali mislim da je zaslužena pobeda. Verujem da će Pirot jednog dana ponovo imati prvu, ja za time žalim. Pa, trenutno je ovakva situacija, mislim da mi idemo u pravom smeru. Mi imali smo malo nekih kadrovskih problema na početku, malo smo loše startovali, a sad se nadamo da idemo u pravom smeru i drugi deo pozicije da odigramo dobro i da krenemo da se borimo za prvo mesto. Pa čak i druga liga, pa što ne i prva. Što da ne, ima dosta igrača, možda i taj tri ekipe su sad trenutno od tog nekog... To je previše. Možda jeste previše, ali se više se igra i možda dođe nekad i taj kvalitet od nekog kvantiteta. Videli ste, publika super. Boga mi. Mislim, nadam se da će što više dolaze jer su dobre utakmice i sad sam vidio da je dobra utakmica. Evo, čekaju vas. Ajde, hvala. Sve što.